Dobar dan i dobrodošli u još jedno izdanje naše emisije. Ovo je jutro, što se kaže, eto samo da kažem, prvih 100 subscribera imamo, čisto da se najavim. Ali tako da hvala, ono, za prvo izdanje je baš bilo i mnogo javljanja i mnogo komentara i mnogo uopšte zanimljivih stvari, ali evo sad polako krećemo sa prime gostima, što se kaže, premier gostima. U svakom slučaju, dugo vremena sam pratio kanal News, naravno, verovatno vi svi znate to preko i samih mreža, internet mreža, Facebooka i ne znam čega više još. Ali eto, bilo mi je neka ideja i veliko zadovoljstvo da dovedem ljude iz Newsa i evo tu su. Ja pozdravljam Nenada Milosavljevića i Marka Dražića. Ćao. Pozdrav Ćao. Ljudi, dobro jutro ili dobar dan. Dobro jutro, da. Hvala jutro na pozivu. Ako vi gledate uveče, ovo snimamo dosta ujutro, tako da je jeste, za nas jutro. Redko je. No pre nego što krenemo, sa izdanjem ove emisije, tradicionalno da pozdravimo moj Starbucks team, ali ovog puta nemačko kultno odelenje, zaista legende našeg tima, Hier Urketa i Trifuna i naravno legendu Herjovića, iako nas gleda Borislav koji me primio u ovaj tim, eto, otišao je a nije dočekao da krene moj podcast, ali nema veze, stvarno Boki još jednom hvala, veliki pozdrav i još jednom veliki pozdrav svima, a mi polako da se vratimo na temu današnje emisije. Eto, kao, otprilike pre nekih godinu dana, ako se ne varam, krenuo sam, čuo sam u stvari da vi imate podcast. Normalno, znao sam za News, ja mislim, preko 10 godina i više. I u nekoj turbulenciji mislim da su bili veliki protesti u Šapcu. Da, u tom trenutku, možda nešto pre toga, i to je bilo onako zanimljivo, i pogledam preko Kesićeve emisije, mislim da sam saznao za vas, ili tako, nešto sasvim slučajno nabasao. A i koliko u stvari taj nešto je malo stariji od prilike podcast, godinu i po, tako nešto? Pa znaš kako, mi smo, ja sam se pokušavao nedavno da utvrdim kada je to sve krenulo, mi smo leta 2019. počeli, ali to je bilo onako jedan eksperiment, to je bilo, mi smo, pošto smo često pričali ranije kako kad imamo emisiju s Kesićem obradimo sve moguće vesti, ali šta se dešava kad je letnja pauza i kako je šteta što nekad nemamo emisiju jer se desi neko ludilo u julu, avgustu. I mi smo na 2019. dakle pre korone došli na ideju, ajde da probamo da snimimo podcast. A to je bilo baš onako pionirski, to je bilo onako, mi smo bukvalno onako, sad je malo prilike i blam, ali onako je lepo. To je onako pilot sećanje. Jedan, da. Da, lepo sećanje, mi smo bukvalno snimali mobilnim telefonima, ali smo ih mi kadrirali tako što smo jedan mobilni stavili na sto, pa smo ga pridržavali knjigama da ne bi pao, pa smo moj telefon okačili, bukvalno ono kad kažu preko štapa i kanapa, bukvalno preko kanapa, kanapom smo vezali moj mobilni. Tako da smo tad imali možda 2-3 podcasta 2019. čisto da vidimo kako to nama deluje. I nama je to bilo negde okej, onako, bilo nam je, hteli smo da vidimo kako je nama i kako će biti gledaocima i bilo je nama zabavno, gledaocima bilo je naravno podijeljnih mišljenja, jer kako smo to okačili na kanalu 24 minuta, krenulo se odmah poređenja, pa bolja mi je emisija, pa kao dobro drugi koncept potpuno, ali bilo je reakcija onako da ljudima to baš prijalo, tako smo mi tu shvatili da ima nečeg u tome, da nama to zabavno, ali nekako smo pustili onda da prođe još nekoliko mjeseci, tako da smo mi zvanično počeli da radimo, jel ti znaš uopšte kada je to bilo? Pa ne znam ni ja, ali recimo ovaj sad u ovoj formi mislim da ima tako oko godinu i po dana. Recimo, pa mislim da posle korone možda, malo da je septembar 2020. smo krenuli prvo jednomesečno i onda smo posle par mjeseci rekli ajmo. Možda i malo jače. I onda smo istimali dilemu da ćemo moći baš svake nedelje, hoće li biti dovoljno materijala i kao ajde da probamo pa ono par nedelja pa ako ne ide, bože moj. Ali eto, ima. Da, za sad se držimo. Ne, ali kao super je koncept, otprilike za nekoga kom ono, zaista, čak i ko se bavi politikom i prati dnevne političke događaje, pa mu ono dođu preko glave, pogotovo pre jednog godine dana baš bila katastrofa, iskreno da kažem. I otprilike ono čovjek gleda vas i u jednom trenutku nisam ništa ni gledao, što se nisam ni pratio političko, samo ono okrenem vas otprilike tih 2-3 sata što sedete i okrenete teme i baš sam tad sa Nenadom pričao i kao super, tu pokupi informacije šta se desilo iz prave i onda vaši komentari, to baš legne onako fantastično. Da, pa to je, mislim, negde se tu otvorio jedan novi prostor zapravo u odnosu na emisiju sa Kesićem. Mi sad često čujemo od ljudi komentare kao super je, kao volimo da gledamo Kesića i njegove komentare i ono, mislim, i dalje zabavna emisija. Ali ljudima je stvarno više muka od svih ovih likova koji se pojavljuju u emisiji od političara i kao
Izbegnem ih cele nedelje i onda eto moram da ih pogledam ono pošto gledam emisiju, jel moram da ih pogledam tu ono kao i ljudi vide ono ponovo i te izjave i šta se dešava zapravo i malo se ismore. A ovamo sa druge strane podcast je tu malo drugačiji po formi zato što kao mi ne emitujemo snimke, izjave političara i sve to nego samo ono uvedemo, kažemo šta se desilo, ko je što rekao i onda to komentarišemo. I ljudi to mogu da slušaju praktično dok rade nešto. Kao što da ne možeš da gledaš Vučića, mi ti prepričamo na mi... naš način šta je rekao i onda je to manje bolno nego manje, da gledaš njega. Manje je naporno, da, a opet se informišeš ono i saznaš šta se dešavalo prethodne nedelje. Tako da tu je neki drugačiji ono, ovaj, prostor ono smo uspjeli da pronađemo i to je za sad ono fino ide. Ali mislim, da, nije toliko opterećujući. Jeste, ali mislim da je prosto i... Kod ljudi su podcasti sve popularniji. Mislim da se to prosto vidi da iz mjeseca u mjesec sve više ljudi se navikavaju na tu formu i mnogi ljudi više i ne pristupaju podcastima kao nekim TV emisijima, kao sad ti sedneš u, ono, u fotelju i gledaš na TV onako, sediš fiksno onako 2 sata, nego ljudi zaista to i slušaju dok voze, dok trče, dok šetaju psa, dok peru sudove. Nama toliko ljudi pišu da nas slušaju dok peru sudove, dok usisavaju, dok se tuširaju. Dok se tuširaju, sam bio prvo zbunjen kao kako nas čuješ, pa su onda rekli algem kao dobre Bluetooth zvučnike i slično. Tako da mislim da je i to negdje se lepo poklopilo, da onako ta forma je sve poznatija. Jeste, dosta se popularizovao podcast ovaj, od onih prvih naših pokušaja, ovaj, jer mi tad kad smo to krenuli da radimo, to je tek bilo onako, načulo se nešto o podcastima i, ovaj, i ako je neko nešto snimao tada, nisu ljudi baš znali najbolje šta rade kao ni mi ostalom. Ovaj, ali od tad se baš, mislim, prošlo je ono, 3 godine, dosta se promenilo, tako da ovaj, sve više podcasta i ovaj, sve više dobrih podcasta ono, koji pokrivaju različite oblasti, teme, tako da ovaj, mislim da vidjet ćemo da, dokle će sve to da stigne, za sad ovaj, su onako mislim, najveće ekspanzije. Dobro, pokrenuli ste jednu, zapravo, pošto svi dolazimo iz medija, ono, imamo žestok manje više background što se toga tiče, jednu zanimljivu temu koja je dosta ozbiljna, možda sam teo za kraj, ali naprosto nametnula se u ovom slučaju, nameće se, a to je da kako su u Srbiji podcasti postali popularni, bukvalno uništili do te mere da više niko ne prati TV program. Kad kažem TV program, bukvalno to ide od RTS-a matičnog, gde sam bio kuk generalno, gde su meni ljudi rekli da TV emisije, znači na primjer na dvojici, na Kecu, na ovaj, RTS-u 1, 2, znači pričamo o tome, radio više niko bukvalno ne sluša, ovaj, ali bar kaže 2-3 hiljade ljudi. I to je to. Znači jednu emisiju na RTS-u 1, koja se bavi kulturom 2, otprilike je target oko 2-3 hiljade ljudi. To je priča o RTS-u drugom programu. Da, drugom programu. Znači, da, pošto mislim se Kec još uvek gleda po navici, ono, ljudi upale ujutru, je prvi program i kao stoji to. Pogotovo, kao ima. Pogotovo u unutrašnjosti. Ja kad god odem kod neke familije, ono, subota, nedelja, podne, upaljen je RTS. Kao da je to neka tradicija. Ono, ali da, drugi program sigurno je slabiji. To, ne, drugi program je sigurno, ali tu ima kao malo više kulture. Sad kao pričamo o tome, recimo, i to ne, ali radio, recimo, ja se sećam koji, ove moja emisija kad išla, Sazvrđe, ona je imala od 7 do 10.000 target je bio. Sad bukvalno ne znam da li 7 ljudi, 10 sluša. Uopšte 202. Dobro, 202 više niko i ne sluša. Ali, ovaj, ali to je neverovatno, za par godina se samo promenilo. I onda gledam, e sad zašto je to došlo? Da li je kvalitet pao? Znači TV emisija, to je jedno, definitivno je palo, znači s jedne strane. Ali kvalitet opet podcasta... definitivno raste, tu nema priče. Ali mislim da je publika malo menja navike, malo je razmaženija. Pa kao i za serije, ko će sada čekati četvrtak, ono, 10 da gledaš seriju, imaš, hoćeš da binžeš, hoćeš da gledaš kad će se gleda, da prekineš, da pauziraš, da nastaviš uveče. Tako isti za podcaste, što bih ja dok vozim kola lovio šta je na 202 na Radio Beogradu ili ne znam, Play Radio, ako ja mogu da pustim neki podcast i da ga slušam ako hoće po 5 dana, po pola sata i da ga preslušam celog nekako. Mislim da je krajnje to logično. Jeste, da, u svakom trenutku imaš ono šta da odabereš i možeš to da slušaš kad god želiš. Tako da, ovaj, sa druge strane, nekako i ako pričamo o kulturi, kultura je onako u popriličnom ono, zapećku već neko vreme kod nas, tako da pitanje je koliko zapravo postoje interesovanja, čak i da na tom RTS-u 2 postoje najbolje emisije o kulturi na svetu. Pitanje je koliko bi ljudi to gledalo, jer ovaj, dosta ljudi, ono, postali su ljudi prosto nezainteresovani za takav sadržaj. To jest,
ne u toj meri, mi smo sad nedavno pokrenuli ovaj drugi podcast koji se bavi baš ono kulturom, ali opet na neki naš način, i nismo hteli da kao to bude ne znam kakva analiza knjiga, filmova, serija, nego kao jedno društvo koje ćaska, da bude isti utisak kao i s ovim našim ono, ovaj standardnim podcastom, da, kao da ovaj, sedimo i ćaskamo ovaj, o nekim temama, da ne bude previše pretencijozno. Da je više pop kultura, znači nije baš klasična kultura, sada pričamo, pop kultura, ne znam, da, više pop kultura, filmovi, serije, tako muzika, knjige. Tako da, mi smo tu videli iz komentara ljudi i iz gledanosti da postoji i dalje interesovanje za nešto tako, samo je pitanje vjerovatno opet pristupa, znaš, RTS, na primjer, ima opet dosta taj neki tradicionalni televizijski pristup, i sad pitanje je koliko je to ljudima zanimljivo, naročito ukoliko je to zanimljivo mladim ljudima danas, a opet ovaj, ako imaš opet malo tu neku ležerniju formu kao što imamo mi, izgleda da to ljude i dalje zanima. Mi smo baš i pokrenuli taj ovaj podcast, kako smo ga nazvali, da vidimo da li tu uopšte postoje zainteresovani ljudi. Za sad deluje da postoje i onako prilično su dobre reakcije, pa ćemo videti koliko će da potre. Ali ono što primećujem, baš u poslednjih, jeste, podcasti su, podcasti šta god nazovi, ja sam to zvao TV emisije, meni i dalje, pošto sam radio voditelj bio celog života 10 godina, meni i dalje ovo TV emisija. Razumijem se. Znači, pa to je bila, i mi smo imali tu dilemu kao šta je podcast, jer to, i imaš te komentare, pa u moje vreme ovo se zvalo radio, ovo se zvala TV emisija, ali nije baš tako. Mislim, ono, prvo nemaš tu limitiranost u terminima, kao sad imaš emisiju 45 minuti, treba se upakaš u 45 minuta, možda pričaš pola sata, možda pričaš 3 sata. Drugo, mislim, sviđa mi se to što mi recimo i dalje smešu kad ljudi gledaju Galeba, pa kao njemu zameruju, ajde Galebe, pusti gosta da kaže nešto. Mislim, sasvim je legitimno da sad mi pričamo i da nisi ti tu neko ko nas intervjuiše, nego da ravnopravno tu pričamo. A i mislim i drugačije i način na koji pričaš, prosto nemaš tu neku stegu sad da si ti to na RTS-u pa da paziš da slučajno nešto ne kažeš u slengu, ne de Bože da opsuješ, tako da i u tom smislu imaš neku mnogo veću slobodu. Da, mislim da su podcasti malo tu uboli jedan moment koji je ovaj, sad prisutan, a to je da je ljudima opala pažnja nenormalno u smislu da kao ono, ne možeš da ispratiš, ne znam, film od 2,5 sata, da ne uzmeš da drndaš telefon ili da radiš još nešto, jer kao toliko smo zatrpani sadržajima da ti više jedna stvar ono na koju se kao fokusiraš nije dovoljna. E, podcast je takav da ti ne moraš da sediš ono sad ono pred ekranom i da gledaš 2,5 sata podcast, nego pustiš i radiš nešto drugo, i tu je podcast onako kao baš ubo taj moment gde kao možeš da radiš više stvari istovremeno i da se fokusiraš na njih ono u zadovoljavajućoj nekoj meri, ono da ispratiš i podcast i da, ne znam, mislim, nama su slali ljudi kad smo pitali kao ljude šta sve rade dok nas slušaju, pa je bila tu priča da li može da se radi ono dok se sluša podcast i slično, neki kao ozbiljan posao. I mi smo onako bili skeptični kao da li je sad moguće da radiš nešto pipavo i osetljivo, a da slušaš i da budeš fokusiran. I javili su nam se ljudi, mi smo pomenuli arhitekte. Javio se jedan arhitekte, pa smo spomenuli, i onda se javilo još njih 20. Da, i mi smo bili u fazonu, svaka čast, kako možeš, znaš, da crtaš sad i da slušaš nas i da kao sve odradiš kako treba. Da bi se poslije toga javila gomila ljudi koji su arhitekte, i to nažalost i dosta njih se javili iz inostranstva, iz Švedske, Norveške i ostalih zemalja, gde kao nam javljaju, slali su nam i slike i snimke kao u fazonu, evo kao slušam, radim, kao crtam zgradu i slušam vas. Tako da je podcast tu negde našo odgovarajuću formu da ono kao zadovolji tu potrebu multitaskinga, ono, znaš, kao da bude jedna od stavki koje možeš da radiš. Da, mislim da je dobra stvar za podcast je to što nakon karantine i korone mnogi ljudi dalje rade dosta od kuće, a onda znam, baš mi je moj prijatelj rekao kako
kako je često radi od kući, sam živi, kako mu jako prije da pusti i naš podcast i neke druge podcaste, čuješ neki glas, to, ti radiš nešto što onako radiš nekad polumehanički i kao ti ne moraš da sad i naš podcast je dobar zbog toga što to nije neka priča koju ti moraš da pratiš svaku rečenicu i sad ako si propustio jedan minut si bio manje fokusiran, kao nećeš moći da uhvatiš. Nije neki sad naučni podcast da mi analiziramo ono kako je nastao svemir, pa sad kao propusti si bitan deo. Tako da mislim da je kod nas dobro i to što ako ti malo odluta pažnje minut, dva, ti možeš da nastaviš da pratiš priču bez problema. Pa jes, na primjer kad gledamo na Balkan Info sad i onda... E tu moraš da pratiš sve. Tu mora da se prati sve u tome. Da, moraš, ono, da tu naprosto fokusiran. Čovjek mora da bude fokusiran. Dakle sad gušteri, čekaj, malo pre smo pričali o satanistima. Čekaj, propustio sam sad kako su došli do masona. Jeste, tu mora kompletan fokus. Ali dobro, njih ljudi ne percipiraju kao podcast, njih ljudi dalje gledaju kao TV kanal neki koji pa, je na YouTube. Pa tome sam i hteo, ja, recimo, gledam, mislim, ne možemo mi da kažemo, Balkan Info ima ozbiljnu gledanost. Znači, ja, pola miliona ljudi prati. Dođe Nestorović, znači gostuje, ja sam baš o tome pričao, čovjek ima preko milion pregleda po emisiji. Ali to je, mislim da i jeste TV forma, zato što, mislim, ja nisam previše gledao, ono što sam malo gledao, tu zaista ti imaš taj, tu formu gde voditelj postavi pitanje i gost priča. Tu nemaš toliko dvosmjernu komunikaciju. Dobro, da, to jeste intervju, ono klasičan. Da, samo što imaš taj moment da ono, u jednom trenutku se izgubi struktura u smislu da gost odluta ko zna gde i kao priča ko zna šta. To što mi pričaju u našem podcastu da je to oni sindrom to ono, trećeg sata ili jeste, četvrtog da. Sata Balkan Info, kad ti stvarno padne koncentracija, vidi mi kad mi naš podcast imamo. Ali ne smije na tipa podcast. Ne, padne koncentracija. Ali mora malo, pa kao futbaler, ne možda i trčiš 90 minuta baš isto, moraš da se umoriš malo. Da, padne koncentracija u smislu da gost ono uzme na kraju pa kaže neke stvari koje nigde pre toga nije rekao. Jeste, ravna je zemlja, ravna je, da, verujem u to. I to bude naslov, znaš, ali, tako da. Prikidimo se samo, hoće samo da piša, ali kao Isaac, jeste, ravna je zemlja, sam pusti. Poenta je samo ono. Da ga držiš u studiju dok ti ne kaže ono sve što ono može. Ono zavataš i treba, da, ravna je. Da. Da, jednom sam ja izjavio tokom gostovanja, to je bilo kultno, da nešto kao bilo, ali se svodilo na to da, kao pa evolucija, to je logičko, to postoji. Kad je tu krenula Salvar komentar. Dobro, da, ti si baš rekao jeretičko stvar. A ti si bio, ti si bio više puta tamo. Da, tako da, ali kao kultno je ono jedno gostovanje o vampirima, to je ono, pobedilo. Ne, super, zapravo meni je stvarno super tamo, bilo ja se družim sa ljudima i kao, meni je užasno zanimljiv fenomen. Znači, uspeha, to je jednostavno zanimljivo, jer kao imaš sa druge strane, ne znam kakve produkcije, kolike pare se ulažu, ljudi... Ali mislim da je fora kod njih da produkcija jeste stvarno, onako deluje kao SOS kanal pre 20 godina, ja stvarno ne znam što oni to malo neoplemene, da ako vizualno deluje... Ne mislim to, nego kakve se pare ulažu, recimo, polemo N1 emisiji, sad, koliko se novac doseže da bi se izvršio određeni uticaj, znači, na dnevnom nivou. Ovde dođe gost i ima 200-300 hiljada. Ali ovo jako lako je. Mislim da ima mnogo lakše nego N1, zato što N1 treba da ti proda neku priču koju kao pokušavaju da argumentuju nekim činjenicama. Pa sad ti se slažeš ili se ne slažeš. Slažem ovi se, kažu, da. Ovi kažu, mi smo najstari narod na svetu. Što god, da. To je priča koju ljudi žele da poveruju. Kao što nenadimo kultni tekst na njuzu da je Srbin ubio Ajkulu. Prosto, ljudi vole da veruju da smo mi najmoćniji narod, da svetom vladaju neke, imaš neke teorije zavere, su neki reptilijanci, neki satanisti, bog te pita šta već. Mislim, to je zapravo, mnogo je to pitkija i lakša priča za poverovati nego sada ti imaš debatu da li treba da Srbija uđe u NATO ili ne treba. To je kao neka ozbiljna priča i sad to ne možete mnogo zainteresovati. Kad ti kažeš na čelu NATO je gušter, pa ajde da vidim koja je priča dalje. Tako da ne mislim ja da je to toliki fenomen, meni je to poražavajuće da ljudi toliko olako nakupe 300-400 hiljada pregleda na neke potpuno bizarne likove. Ne kažem svi koji smo bili bizarni, ja verujem da tvoje gostovanje je bilo super, ne, da, želim da okay, preslušam, ja znam i takođe moj drugar Vlado Novaković je pričao o fudbalu jako dobro, znači imaš tamo stvarno neke zanimljive da, ljude. Da, tamo je bilo i dosta ljudi koji... Ne, bilo je dosta, ne, ozbiljno, bilo je super emisija. Gledao sam Ikrija, Aysen i Grutina, to je bilo jako zabavno gostovanje, znači imaju oni super neke goste, ali meni sad malkice čini mi se kao da su sve luđi i luđi, jer ja sam nedavno otišao i onak vidim one avatare, od njih 9, ono 800 potpuno psihodelije od ispisa. Pa znaš šta, nemaju oni imaju problem koji mi imamo sa emisijom, nemaš više gostiju, kao sad si u problemu i moraš da bunariš ono, ko zna odakle. Ili da vrtiš iste likove, kao Olja Bećković ima da vrtiš. Da. Pa to je bio problem, to sam baš teo da kažem. Jednom prilikom, kod nas na poslu, ja i Jović, još jednom pozdrav čovjeku, tako pričamo i kao, ja sam gledao Olju Bećković dva puta, će počelo da bude dosta. To više nije to. A M plus isti likovi. Znači,
to je 15 istih likova i onda polako shvatam, to više nije ona emisija od pre 15 godina. Jeste, ali mi smo mala zemlja, mislim da je to problem što mi nemamo, mislim mi nemamo, aj neke top celebrityje iz svih branši, mi imamo njih 5-6 i nemaš ovde kao u Americi njih ono 100, 200, 300 glumaca, sportista, komičara, muzičara. I ovdje stvarno, pa, za bilo koju emisiju, pa to što kad gledaš i mi s Kesićem, pa tek i recimo Ivanović koji dosta bazira dobru minutažu svoje emisije, bazira na gostu. Nemaš ti mnogo ljudi koji su i ekstra poznati, i šarmantni, i elokventni, i zabavni, i voljni da dođu. Da, pre ili kasnije ćeš morati da počneš to da ili da vrtiš iste ljude koje si kao već zvao, ili to da odeš u neke dubioze kao Balkan Info, ili mislim ono, ne znam, treća varijanta ti je da ovaj pokušavaš negde da izbunariš nekako neke ljude koji nisu toliko u fokusu, a imaju šta da kažu, kao što recimo rade Galeb i još neki podcasti. Da, to meni super kao Galeba kad izvuku lika koji čovjek koji živi u Finskoj, on uzgaja to... haske, živi negde na severu Finske, znaš, izvuče takve neke ljude za koje nisam čuo u životu. Jeste, ali to da, treba opet znači. To, da, treba kopati, opet treba se baviti time, ovaj, što je opet nešto što oduzima dosta vremena. Ovaj, tako da mi recimo sa Kesićem smo imali taj problem što je kao ograničen si jako brojem ljudi koje možeš da pozoveš, a sa druge strane još u veći problem upadaš kad dođeš do toga da ti treba neko ko je baš onako zabavan, ne kažem sad kao da su ostali dosadni, ali kao neko ko je raspoložen da bude zabavljač, znaš, ko se dobro snalazi na primjer u više stvari, u javnom nastupu, u glumi, u pevanju, u nekom nekim skečevima, znaš, i tako te stvari. Ti kad pogledaš u Americi, što je pomenuo Marko, ti tamo imaš gomilu ljudi koji su ono išlifovani da rade sve te stvari i čas se ubace u neku novu ulogu, odigraju neki skeč sa voditeljem, otpevaju nešto, odigraju, znaš, šta god. A ovde ti bukvalno ono nemaš više od 10 ljudi koji su spremni na tako neke ono malo zahtevnije stvari i da pripreme neko učešće u emisiji i da to ispadne, mislim, takve stvari ispadnu super, ali jako malo ljudi koji su spremni na to. Ali čak da ovaj sledeći korak ti treba da to malo nešto se spremiš, da nešto da glumiš, otpevaš, da neki polu-skeč misliš, ali čak i sama priča, to što recimo imaš čoveka koji živi u Finskoj sa haskima, odgaja haskije, ti dalje ne možeš da garantuješ da ako on ima super zanimljiv život, da će on biti u stanju, a to dovoljno zabavno i harizmatično predstavi ljudima. Tako je to još jedan problem, da nađeš neke ljude koji su zanimljivi, plus da oni hoće dođu, plus da oni neće te ubiju pojem. Tako da to nije lako, a Srbija stvarno je ono, jeste mala zemlja, da, mi smo malo govorno područje. Da, nismo veliko tržište i ono, mala zemlja, tako da tu ono, svako pre ili kasnije naiđe na neki problem. Tako da mi se zapravo pravdamo Balkan Info, zašto mori da zove Nestorovića 9. put, jer nema ko drugi. Nema ko drugi. Da, to on je prime gost. Jeste, slažem se. Ono, da, pa dobro. On poražavajuće, ali on jeste harizmatičan, ja moram da priznam da njega nije dosadno slušati ga. Kažu u jednom trenutku, ali ovo je sad stvarno ozbiljna informacija, da je Vučić stvarno gledao ujutru, pošto on ujutru i uveče gleda, ovaj, prati javno mnjenje, što je jedina pozitivna stvar na taj način, imate pritisak civilnog društva preko javnog mnjenja i na taj način što on prati javno mnjenje. To je jako zanimljivo, ali jeste. Zapravo. Ne znam da prati podcaste. Moguće. Ne bi me iznenadilo, ali sad, ali prati i sad kažu da je Nestorić u jednom trenutku ozbiljno počeo da ga ugrožava. Znači, to je bio drugi najpopularniji čovjek u Srbiji. Jednostavno, tako je bilo. To se sećam da je bila ta informacija. Znači, moraš da glasaš, da biraš između Vučića i Nestorovića kao slatke muke. Kakva dilema. Pa da, ali mislim, mene to ne čudi da je on naravno gledao ta istraživanja kao što gleda za sve, ali mislim, mi smo imali situaciju pre ono Lupiću sad 6-7 godina, recimo, kad je iz neobjašnjivih razloga, mi dan danas nismo dobili objašnjenje za to, još smo bili na BD2, kad je nama nije emitovana emisija u premijernom terminu kad je trebalo, nego je pomerena za sutradan, ono, da se emituje, dobro. Tad smo još išli na u onom terminu u nedelja u 11 uveče, još onaj stari termin. I u jednom trenutku, naravno, svi smo seli kod kuća da gledamo emisiju i ne kreće ta emisija nova, već kreće repriza stare. I mi kao svi u panici šta se dešava, prvo smo mislili da neko nešto pogrešio i kao, ok, sad će verovatno da prekinu pa će da puste ovu pravu.
Međutim, ništa se ne dešava. Ide dalje ta reprizna epizoda i tako je otišla cela epizoda. I mi naravno zovemo odmah management televizije kao i pokušamo da ih dobijemo. Znači, ili se niko ne javlja, ili su im telefoni isključeni. I mi ne uspemo da dođemo ni do koga tamo. Tek smo sutradan, panika je na mrežama, zato što je to bio period kad je bukvalno posle svake epizode su ljudi u fazonu ugasit će vas, ovo je ludilo, kao kako ste smeli sve ovo da kažete, baš su ljudi bili onako u paranoji. I kad su videli da nema emisije, bili su u fazonu, to je to, kao verovatno su skinuti iz programa. Mi dobijamo gomilu reakcija sa svih strana, kao i od publike, od ljudi koje ovako poznajemo, i svi su kao šta se dešava. Mi nemamo odgovor na to, pokušamo da ga dobijemo, ne uspevamo, i mi dobijamo informaciju prvu tek sutradan sa televizije, to je prvi kontakt sa njima, tek sutradan u 2 popodne. I oni nama kažu kao nešto lakonski, pa bila je neka tehnička greška, ništa strašno, kao ići će emisija večeras u 9, znači ponedeljak u 9 uveče. Ponedeljak u 9 uveče na RTS-u, ja mislim da je Vučić imao gostovanje. I mi smo nekoliko dana nakon toga, to je sve kao prošla emisija emitovana i sve to, mi smo nakon toga nekoliko dana bili u Užicu i kao kupujemo Blic, gde je urađeno celo istraživanje o tome ko je imao bolji rejting prilikom emitovanja, da li Vučić ili Kesić. Da, kao u totalu Vučić, ali ako gledaš mlade od 18 do 35, tu dobija Kesić, i sad sve, u gradovima Kesić, u selima Vučić. Da, urbane sredine Kesić, Vojvodina isto Kesić, Vučić ovde, znači celo istraživanje do najsitnijih crevaca. I plus da stvar bude gora, Blicko je stavio na naslovnu stranu kao Vučić, tad su naravno bili isto neki izbori ili je trebalo da počne kampanja, na naslovnoj strani Vučić i Kesić ovako, i kao procenti oko njih, i ti gledaš kao, ali ovo je, znaš, šta se dešava? Kesić ali nije političar. To je super promocija. Znaš, Kesić je... Pa jeste, ali malo bizarno, jeste, znaš. Kao drugu TV duelu sa Vučićem. Da, mi to gledamo sa te neke strane, da zapravo ti vidiš koliko je situacija nezdrava, da ti si stavio sad kao toliko nema političkih oponenata tom Vučiću, da su oni kao morali da iskonstruišu taj sukob između Vučića i jednog TV voditelja koji vodi satiričnu emisiju. A možda sa Nestorovićem bio procenat još veći u korist Nestorovića. Tako da, mislim, što se tiče Nestorovića, mislim da je baš ozbiljno. Znači, baš nije bilo za zezanje. Da, pa dobro. Tako da, hoću ti kažem, naravno da prati sve i uopšte ne sumnjam da je imao te podatke i da je na osnovu toga povlačio poteze. Ali hoću kažem samo da mislim da nije toliko teško ako pričaš neke pitke, šarmantno ispričane priče koje ljudi vole da progutaju. Zato mislim da je najveći uspeh Balkan Info što ja kad gledam ovu kvazi istoriju, ove alternativne istoričare koje njih dolaze, koji te pričaju neke priče o srpskim carstvima, ne znam kakvim, izvinjam se. Opušteno. Koliko zapravo i oni, većina njih, koliko su šarmantni, koliko oni to umeju da... Kroz harizmu. Kroz pa harizmu, to, kroz osmeh, kroz lepu dikciju ispričaju. I onda kad izvučeš nekog profesora, istoriča, nekog smarača koji tu nešto zamuci, koji priča ti neku priču, pritom, znaš, ako sad treba biraš da li želim da verujem da smo mi držali celu Evropu i da je cela Evropa pričala srpski, ili da smo mi došli u 7. 8. veku, pa pre bih želeo da verujem ovo prvo. Tako da zaista mislim da nije to toliko čudno. Samo što mi sada zbog interneta imamo te konkretne brojke. Da, pa ti onda vidiš koji su to pregledi. Jeste, da. Pa mislim da jeste malo problem sve to, ali dobro, iznivelisat će se, nadamo se, vremenom. Da pređemo na prvu temu. Ovo je kao bio... Ovo je bio kao uvod mediji u Srbiji, ali zapravo to jeste jedna od glavnih tema koje često, pošto mi dolaze i dolazit će ljudi iz medija ovde, što iz, ajde kažemo, regularnih medija, što sa podcasta, TV-a, odnosno YouTube-a, ovo jeste zanimljiva tema. Svi smo na neki način tu umešani već deceniju i više. Eto, vi ste dolazili sa B92, ti si beše bio na Blicu. Jeste, ja sam radio u Blicu, da. Svi smo vezani, Nenad i ja se znamo, mi smo sa fakulteta. Zanimljiva je stvar da smo u stvari Dobrice i ja išli zajedno, a Nenad je bio godinu dana mlađi od nas. Da. I kao svi smo se, dobro, Dobrica i ja znali smo se, družili, a Nenad je tu bio okolo. I sad, ja sam trebalo da se setio Nenada po dugoj kosi u stvari.
Kad sam vidio, onda mi je normalno Nenad se ono kao setio nas. Ja kad sam vidio vas dvojicu, trebalo ja da nađem neki metalski crni duks ili neku majicu, izvinjavam se što nisam. Imam crnu majicu ili jednu bajdu. Odudaraš. Da, mada oni metal koji ja zezam, Nenad, ne postoji veći način da Nenad izbaciš iz takta kad kažeš da je Skid Row jedini pravi metal i Motley Crue. Tako da je možda bolje što nisam doneo, vidim da uzdišeš. Ali zapravo, to sam da kažem, gledam ovaj news, ono i nisam mrzelo me da komentarišem na to, ali sad ću da kažem, Skid Row je zapravo veći heavy metal generalno gledano, nego ali to zna, ne, nego a, mnogi Nenadovi... Znaš da su novi album Skid Row nakon 17 godina? Objavili su ga pre tipa mjesec dana. Mrzelo mi isto. Ne, znači, podjednako su loši kao što su bili. Da, sve isto zvuči kao... Jadranka Janković sam vidio nešto, slušam novi Skid Row, kao kakav Skid Row vidim, ono i pustim prve dve izaše, pesme. Znam, da. Vidio sam, ali nisam, slušat ću večera. Nisi nešto strašno nisu, mnogo propustio. Da, nisu više... promenili stil, to je to kao i dalje. Ja sam kao klinac to volio. Mislim, ja sam volio Guns, ali Skid Row mi je bio onako još neki band koji mi je bio zabavan, ali mi je sad više zabavno da zajebavam Nenada kako je Skid Row jedini pravi metal. Ali Skid Row, prvi album Skid Row je super. Pa i Slay to the Grind. To je pravi heavy metal. Pesma Slay to the Grind je dobro rokanje. Ta pesma kida, da. To je drugi, ali drugi je super. Prvi je ludilo. Prvi single je drugo bio onaj Monkey Business, to je nje, ali drugi single je bio naslova numera Slay to the Grind i to je bila dobra rokačina i onda su nestali. Onda ih više nigde ako nije bila. Ako se ti toga sećaš, mator si. Znači, mator sam, naše ja si godište, ako ne i više. Ja sam 80. godište, ali sam ja jako rano počeo slušam metal. Ja sam, i rano sam i prestao, ali ja sam ono, sa 11 godina baš onako ono, imao cijelo slabo, ono, Motley Crue, Maiden, Guns i slično, tako da... se sećam tih nekih stvari. Ali onda imam rupu, tipa, narednih 30 godina. Pa bi onda Nenad tako edukuje sad ja malo nekim... povremeno. Kako se zoveš ovaj band koji se spominjao u posljednjem podcastu? Popcastu? Mešuga? Popcastu? Dobro, Mešuga i Popcastu. Dobro, to je već, mislim, to je cool. Nenad, dobro, ja nisam u tom svetu više, tako da ja preko Nenada otkrim. Ja sad očekivao, sad će neki ruski depresivni... Ne, nisam ja hteo da idem toliko u neki underground, jer kao, znaš, treba opet ljudi malo i da znaju o čemu pričam, da ne bude... Štedi nas Nenadi na poslu, znaš. Da, morao tu umirano, dozirano. Pustio neki tako metal, onda kad koleginica ili savjet, ako se namršti, onda pusti neku Dua Lipu da napravi neki kompromis. Pa da, mora da postoji kompromis. Da, to sam primetio, je li savjeta nešto, ne ide. Ovdje. Ne ide metal, ne znam, ne da. Ono, a nije... osjetljiva je prosto, ne može ono te teške tonove. Ne ide i metal i ne ide neka elektronika, ono, neki tehno. Vjerovatno, vidio sam Karkaz, ok, polako prihvata. Pa polako, korak po korak. Cannibal Corpse kreće da treba, dobro, polako završit će na kraju na Six Feet Under. Da, pa dobro, mislim, morat ću neki kurs da je održim. E pa to sam ja mislio. Možda na kraju završi u totalnom black metalu. Ali možeš krenuti neko možda new metala, znaš, to je ipak pitke neki, Linkin Parkovi, Limp Bizkit i Kornovi, pa mi smo misli ide dalje. Čak i to ono suviše žestoko u odnosu na neke stvari koje se također kao vode kao metal, ali su mnogo blaže i slušljivije i sve to, tako da krenut ćemo sa tako nekim ono krajnje finim stvarima. Bonjoj. Gorki Park Bang. Da. Da, bože, ne, sad me podsjeti. Da, ja sam zarobljen u tom vremenu, znači ne znam ništa, ali te neke bendove koje su bili tih, toga se sjećam. Rekao sam Davida, ću vratiti Bedijana, dovedu u emisiju, pa ćemo, on čovjek ipak, naš najbolji novinar što se to da, je baš bio legend, bio je on, Dora Jadraka Janković i on i Konstantin Pozlović, recimo, iz Novog Sada. Postoji jedna, ja nisam mogao da uhvatim tada Novi Sad. Kad smo bili ono. NS Plus. Je to je najbolja muzika je išla, bila neka emisija. To, da, oni hard su, metal da. Recimo i tu su ono, to je išlo tipa jedno mesečno. A to je čak bio krenuo i časopis ono, u jednom momentu. Je, imao sam sve te brojeve. Možda, da. Ne znam koliko izašlo, ali nešto kratko je trajalo. 4-5 brojeva možda. Jeste, ali bilo je onako prilično dobro urađeno i luksuzno ono. Bilo je to, Jadranka je imala onu emisiju, eto manje više, već u to vreme sam krenuo ka totalno drugom zvuku i onda dalje Vertibedija na politici, radio politika, on je razvaljio, to je nenormalno. U tom trenutku ko je pratio metal, dobro, mi smo baš bili klinci u tom momentu. Znači koji ste godište, 81. 81. da. Znači to je bilo ludica, zato što je on baš pratio šta se dešavalo, a tad je ono, taj euro metal, što bi rekli Nemci, euro metal, ono, ekspanzija krenula. Od Moonspella preko Amorphisa, Blind Guardiana, šta već ne, znači bukvalno ludnica. I tamo, on se samo nadovezano to 97. 8. To je ono, eksplozija bila. Tako 96. ali tako, ja sam 94. počeo da slušam. 5. Njegove misli treba se to setiti svega. Ali baš bila je eksplozija i to je po meni u tom trenutku. Plus on je generalno kao
ima taj šmek kao novinara, ne samo za Srbiju, nego generalno, ja mislim da je jedan od boljih metal novinara, šta sam sve tu video i čitao i u Nemačkoj i tako dalje, imao prilike i što se tiče Britanije, pa i Amerike, mislim, on je naprosto imao taj šmek. Pa dobro, da, on je prosto i veliki poznavalac i zna dobro da piše, tako da... A piše ekstra, on imao Rocks onaj čas, koji je realno možda i naš, ili imao je, on ne samo što je kao tekstov imao, nego naprosto šmek taj kad čovjek piše. Pa i taj format ono manji je bio i plus, mislim, prvo su bili ono kao taj neki veći format, pa su ga posle smanjili, sabili ono kao bio luksuzniji posle u boji sve, imao one masne stranice i to, ali tekstovi su bili stvarno dobri, nije kao da je nešto rađeno ono, amaterski, baš je bilo dobro. No, sa metala da se pomerim, pa nekako sam teo prvu temu, pošto kao nadovezujem se na news. Ja sam tako zamislio ovu emisiju. Idemo, svetsko prvenstvo je u toku, dobro, juče nas je iznenadilo 3-3. Da ne znam kad je ovo emituš, kad će gledati ovo, da li će se već znati da li smo ispali ili će biti friško. Ne znam, mislim ne. Da još dobro, nismo ispali. U trenutku kada još snimamo, imamo nadu. Nada je dosta poljuljena. Što, vaš komentar, to je to. Jeste, ja sam širio taj neosnovani optimizam i u našem podcastu i po društvenim mrežama. Ja sam pričao i čak sam jednu kolumnu napisao za City Magazine o tome da mi moramo da verujemo da mi osvajamo svetsko prvenstvo i da negde smo svi racio ti kaže da to ne može baš tako da se desi, ali nije bitno, poenta svetskog prvenstva jeste da ti jednom u 4 godine poludiš i da budeš dete koja mašta da će se desiti nešto nemoguće. Tako da mi je taj entuzijazam blago poljen, moram ti kažem, nakon onog debakla protiv Brazila i ovog juče preokreta i utakmice 3-3. Ostaje nam sad još 2-3 dana, se nadamo da će se u petak desiti čudo. Pa znaš šta, mislim, sve je to moguće, kako je ono pričaju da te, svi ti futbaleri te neke fraze vrte, lopte, krugli i slično, tako da negde to koliko god da je, jeste neko opšte mesto koje malo nervira, stvarno i jeste, tačno. Ja zaista ne mogu sad da kažem, mada nisam ja sad ne znam kakav poznavalac futbala, ali nije nemoguće da mi pobedimo Švajcarci da prođemo dalje, a nije nemoguće bude i 3-0 za Švajcarsku, tako da baš ne znam šta ti kažem. Nemojte se kladite ukoliko ovo gledate pre utakmice. A koja je uopšte... kako se zove, koji rezultat, odnosno pobeda, mi moramo ali, pobedimo. Ali jel postoji neka gol razlika? Koja ne, ako pobedimo Švajcarsku, onda, jedino onda valjda zeznuto, ako Kamerun pobedi Brazil, to je već naučna fantastika da se sve tako poklopi. Tako da, ako pobedimo Švajcarsku, idemo dalje. Ako bude nerešeno ili izgubimo, ne idemo. Tako će to baš biti onako tužno, jer nekako mi se čini da je cela nacija, svaki put je naša nacija napaljena. Ali to mislim da nije samo naša nacija, mislim da generalno sport budi u ljudima to detinjosti nadrealno. Šta mislite, koliko kad ACI informacija krene sa onim uvodima, on transfer blama je stvarno ekstreman, ali koliko on napali naciju ili otpali? Pa ako si sklon napaljivanju, napalite. Ako si skeptičan i gledaš to hladne glave, nervirate. Mislim, ima tu nečeg. On ume da pretera. On u tim najavama ide do nekle i to je kao oni sastavi koji su nebice budu petice da budu lepi ili skliznu patetiku i budu neprijatni. I sad on ide po toj liniji i nekad je sklizne i bude kao brate si normalan, a nekad si u fazonu ma tako je bracu, idemo bre. Tako da mene to radi, jer ja kad kreće utakmica ja jesam napaljen. Pretpostavljam da vas dvojice niste u tom modu i da vi onda to mnogo hladnije glave gledate i budete u fazonu, brate, ajde, komentariš utakmicu. Pa da, ja recimo što se njega tiče konkretno, mislim ne gledam eto često fudbal, ali kad gledam i kad on komentariše, nekako sve vreme imam taj problem što njemu to loženje takvo ne stoji. Znaš, meni kod njega stoji ono što je ranije radio, on je ranije bio onako prilično nekako tih, odmeren, nije bio tako kao pušten s lanca. A imaju te statističke, te bravure. Imaju tu statistiku, da. Da, neko gol levom nogom i ovo je prvi gol Lamparda levom nogom od 15. marta 2004. kod je dao, znači kao brate, jel to je toliko bitan podatak, ali ajde. Jeste, da. I onda je provalio, jel da bi ljudi verovatno voleli to malo da se više loži i to, i onda on sad se loži, ali nekako mi nije ubedljivo tome, verovatno to ima veze sa tim što kao se, jel ni ja ne ložim dok gledam neki prenos, pa kao ne povezujem se na tom nivou sa njim, verovatno je ljudima koji sad baš pasionirano prate to sasvim okej. Mada vidim da i dosta ljudi koji se lože na sport, na neke njegove momente se nerviraju kao daj čovječ šta pričaš to što ti kažeš. Ali
sad kad je bila ova utakmica sa Kamerunom, ja sam nešto kao, odgledao sam jedan deo ono kad smo primili one nesrećne golove i otišao sam nešto da uradim, pošto smo spremali smo se za posao ono, da krenemo. A i razočarao se. I ovaj, lako je, neće kažeš. Da, sad slušam njega kako komentariše i u jednom trenutku kreće da urla lik. Ja trčim da vidim šta je bilo i on kao bukvalno nikakva akcija nije bila, samo je neko nekom dodao i to je negde malo zaličilo na početak akcije. Znači... Imao je on tu tendenciju, on je ranije urlao kad damo gol i to je okej. Okay. To ko zamera njemu što urla kad Srbija da gol na svjetskom prvenstvu, taj stvarno ne prati sport i to je vrlo legitimno. Dobro, to je okay. On ima tu tendenciju da diže tu atmosferu time što kreće da podiže glas kad krene neki nagovešti šanse, što nekad pretera, nekad je bio baš ne znam... Pre par nedelje bila neka utakmica, zaboravio sam koja, gde stvarno ono kao si ono baš se pitaš kao pa dobro, ovo je tek što kaže začetak akcije, ajde da dođemo pred gol pa vikni malo ono. Da, bukvalno dok sam ja stigao, to više nije bila akcija, ovi su im uzeli loptu i kao krenuli u neku kontru, a Kamerunci kao bio sam fuzon, okej, za ovo si me zeznuo sad da dođem do TV-a ono, tako da ovi ponekad malo preteruju u tome, ne znam, ovi meni delo je bez razloga, ali ja nisam kompetentan opet ovi, zato što eto, ne pratim toliko, pa ono, ne posmatram to na isti način na koji recimo Marko posmatra ili generalno. A tek ni ja nisam ni 10% naložen ni stručan kao što neki ljudi imaju, tako da je sve to tako ono. A to opet nije lako kad ti komentariš na RTS, što ti treba stvarno da utakmicu predstaviš nekome ko gleda fudbal jednom godišnje i nekome ko zna sve igrače gde igraju. I onda je to opet nije lako koliko da i objašnjavaš i koliko da pričaš, koliko da kako, na koji način da pristupiš. Tako da treba i njih razumeti. Mislim, mi se jako olako ono, vređemo i nas jako lako ljudi nerviraju, tako da je suviše lako po društvenim mrežama pisati, ja brate, ovaj kreten, šta je sad rekao, ne mogu da verujem, ne samo za njega, nego generalno, prosto, ako bi ljudi samo čitali komentare, niko ništa ne bi radio. Pošto ti kad gledaš i naš podcast, ti uvek imaš ono, ne znam, 20-30% komentara je to katastrofa, tako da ne može to bude merilo. Dobro, što se tiče ovako, pored, naravno, Srbije, generalno, utakmica Srbija, Kamerun, nije bila loša za nekog ko nije navijao. Ko nije Srbin ili Kamerunac. Je upravo to, kao 6 golova. Da, dobar futbol ovako. Kao zanimljivo, preokret, non stop preokreti, prilika koliko hoćeš, ono, jedna reprezentacija iz Evrope, ajde kažemo koliko toliko prosečno, klasična, druga iz Afrike, kao generalno, baš zanimljiv meč. Jeste. Mnogo zanimljiviji nego Japan, složit ćete se, Kostarika. E, nisam to gledao, ali to je bilo pretpostavljam 1-0. Pretpostavljam da jeste. Ma dobro, nekad i utakmice koje su 1-0 budu dinamične i zanimljive. Ne, ovo nije bilo. Ne, okej. Okay. Verujem ti na reč. Pa dobro, vidjet ćemo ono. Ja i dalje bih želeo da, to smo baš juče pričali o podcastu, juče smo i to i mi komentarisali da Pixi jeste neke čudne odluke donosio tokom utakmice, ali da bismo najviše voljeli da ispadnemo glupi, da nas Pixi demantuje petak i da onda ljudi nas ismevaju. Evo, sumnjali ste u Pixija, šta mi znate, ste niste loptu u životu šutnuli, slično. Tako da, evo, ako je to cena, prođemo, neki ljudi vređuju mene. Evo. Kakve su prognoze što se tiče finala? Nekako se nameće ona ideja koga biste voljeli da vidite to. Kako je krenulo onako, pronazili kao tome Japan protiv Saudijske Arabije? Da, da. To sam baš pričao. Kako je krenuo? Maroko polufinale. Ja sam uvek negde po defaultu svi mi navijamo za outsidere često. Kao, ja, bilo bi super. Ali ovo je previše. Kao. Previše. I ja sam se setio 2002. godine kad si imao, ok, bilo lepo finale Brazil-Nemačka, ali si imao meč za treće mesto Južna Koreja-Turska. I kao, ok je da jedna takva ekipa dođe do četvrtfinala, ali ako se to desi da mi od 8 najboljih imamo 5 takvih ekipa, nekih Maroka, Saudijske Arabije i ne znam, takvih nekih država, nije ti to toliki spektakl. Tako da mislim da ne znam šta bi prognozirao sad, stvarno baš se dešavaju neki čudni rezultati, ono, ne znam, ono, Francuzi su jaki, ono, mogli bi, ali Brazil je jak, mislim, Brazil. Španija, ali imaš, možda si Nemačka sad podigne, mislim, Engleska, imaš tu mnogo ekipa, stvarno, Hrvatska je jaka, tako da, bukvalno nemam pojma, ali to je i čar ovog prvenstva, što nekako u fudbalu se to dešava češće nego, recimo, u košarci, da tako eksplodiraju neke zemlje od kojih ne očekuješ, a da opet kiksu neki. Da, ja bih tipao na Francusku, ali ne zato što išta znam o fudbalu, nego sam slušao ljude koji znaju i kao, ovi, kažu da je dobra reprezentacija prilično, tako da, a kad bih morao da se kladim, ono, eto, na njih bih stavio ono, Kintu. A moram priznat da su navijači Kameruna bili jako simpatični juče. Pa jesu, naravno. Pa uvek afričke
reprezentacije imaju zanimljive navijače. To je uvek još od onih Vuvuzela 2010. Mislim, pa ne znam, ja sećam još kako im godina, ono, 90. godine sam imao 10 godina, sam manijački pratio fudbal, to me samo to zanimalo u životu i onda je Kamerun je tad eksplodirao, bio i tad ima onaj Rože Mila koji je tad imao tipa 36 godina, koji je kad god da gol imao neki afrički ples i to je bilo onako ludilo u tom trenutku gledati. To je čuvena Italija 90. Verovatno to smo svi prvo. Jeste, da. Jeste, to je, a ja sam stvarno onako još imao to na videokasetama, te neke preglede, ja sam to gledao godinama, ja sam znao na pamet sve golove, tako da još od tada imam neku simpatiju i prema afričkim ekipama i njihovim načinom proslave golova i navijača, tako da ono, bilo bi lepo da barem jedna afrička ekipa prođe, ali da to onda ne bude Kamerun, jer ne bi nam odgovaralo. Da, ja mislim da i dalje imam album Italija 90, ono, skupljao sličice i to, tako da ovaj... To bi bilo zanimljivo izbunariti. Posle politike malo da, pardon, posle fudbala i sporta, što je malo drugačije, da krenemo polako ovaj, vodama politike, što je možda, ovo je moja prva politička emisija zapravo u životu, iako sam magistar političkih nauka. Aha. I teorije, znači hit. Tako neke da, sa srećem onda. Pa neke sa srećem, to sam sad konstatujem u glavi, na radio nisam imao političke emisije, jesam gostao u političkim emisijama i to nešto pred krajem, ali nisam imao. Mm-hmm. Ono što je zanimljivo, ovaj, što je vezano, što se tiče, ajde kao, vi ste ipak najviše politička satira, ali ne samo politička. Znači 30-40% naprosto ono što je meni super, na neki način se satira na čitavo društvo, kako u Srbiji, tako i u svetu. Koji su, ono, imate, naravno, različite zanimljive i emisije i momente, ali kao, koje su najomiljenije ličnosti, ne kažem najbizarnije, na trenutnoj, aktualnoj ličnosti. Političkoj sceni i zašto? Pa, imaš dve kategorije. Imaš tu ono apsolutnu kategoriju gde imaš kao jednu ličnost i nekako naši i podcasti i tekstovi na Njuzu i emisije 24 minuta mnogo zavise od toga šta će taj jedan čovjek da uradi. Tako da, i onom srećom često daje materijala nekako opet kada... Pa to je te sindrom Balkan Info, znaš, kad on 2-3 puta nedeljno gostuje u nekim TV emisijama po 2 sata, mora i on da lupi neku glupost, ono, prosto ne možeš da budeš fokusiran svakog dana toliko, tako da nam onda dajete neki materijal, ono, pa s tim nekim tako bizarnim detaljima, lignjama iz šerpice i spavanje na podu u Berlinu i te neke takve situacije. Ali ja recimo više volim te neke ljude i senke koji su onako živi. A to underground. Pa da, a oni se menjaju, znaš, ranije je bio i Dačić, pa je bio Vulin. Pa je bio Marko Đurić, ono, pa koji je još bio, ali recimo sad, posljednje vreme, je meni ovaj Toma Mona, onako, vrlo, vrlo živopisan i zabavan. To sam teo sada. Toma Mona, ali sad i opet sad ovaj posljednje zasjedanje Skupštine bilo je neki, ja sam se zaboravio kako se prezivao, Vlk se beše preziva neka, bilo je raznih tu živopisnih ljudi. Dubravka Vlk. Dubravka Vlk koja je rekla u svom prvom govoru da... Ili da je, Draginja. Da. Vlk se preziva, što je isto dosta čudno, i što je joj rekla kako se poziva na svoje drugarice koje su zvali, pitala šta oni mogu da učine da Vučić bude doživotni predsjednik. Wow, prvi put u životu priča u Skupštini kao ni manje ni više nego takav predlog. Tako da ne znam da li ti ne imaš neko favorita. Pa u suštini da, mislim, ja bih dodao tu opet, imaš te neke onako ovaj, epizodne uloge, da tako kažemo, ovaj, koje se pojave nekako u svakom sazivu imaš neke likove koji iskoče, ono, budu u fokusu recimo 3-4 godine pa nestanu. Imali smo u prethodnom sazivu ove mlade lavove, Luku, Kebaru i Languru. Sad opet imamo ovu Stašu Stojanović i ovaj, ovu devojku koju je Marko pomenuo, a imamo i po nadu SPS-a Anu Grozdanović, koja je između ostalog iznela predlog da ovaj ide u zatvor svako ko kaže nešto negativno o Vučiću, ono, to je imalo post na Instagramu. Da, a to je, u roku od 5 dana imaš izjavu u Skupštini. Jeste, da Vučić vlada doživotno i izjavu na Instagramu da kogod bilo šta se našali vređa Vučić ide u zatvor, kao wow. Da, tako da ovaj, ima dosta tu nekih inspirativnih likova, ali ono, mislim, što je za nas kao satiričare dobro, ali sa druge strane, mene baš jako zabrinjava činjenica da ja sad na Marka Đurića, koji pre nekoliko ovih godina bio u fokusu, gledam kao na doktora nauka u odnosu na ove likove koji su sad aktuelni. Znaš, kad pogledaš Marka Đurića i ove koje sam pomenuo, Marko Đurić je nivo. A mi smo se onda isto tako sprdali sa njim, jer i on imao neke ono svoje bisere.
Tako da čini mi se da u velikoj meri degradiramo i na tom polju, da dolaze nekako sve čudni likovi. I zamišljam situaciju za 3-4 godine, ako mi na tu gospođicu ili gospođu Vlki, na ovu Anu Grozdanović, budemo gledali kao sada na Marka Đurića kao poki i nisu ovi loši, kakva je sada kakvi ova nova su ekipa? Sad ovi, da. A pritom to su ljudi koji će možda, znaš, mislim, ovi Kebara i Langura su bili u skupštini poslanici, znaš, oni utiču na naše živote, hteli mi to kao da priznamo ili ne, utiču na naše živote, verovatno gomila isto takvih ljudi je u javnim preduzećima, na odgovornim pozicijama, znaš, treba da ti taj neko obezbedi da imaš struju i vodu, a to su ti ovakvi likovi, samo što eto, ovi su došli do mikrofona, fokusirali se na to, a neko se samo bacio u neku javnu ono firmu i sad ti nisi siguran, znaš, da li će da napravi neku havariju i šta će se desiti, kao što je ostalo mi ovaj Grčić dok je bio ono na čelu EPS-a napravio haos. Tako da eto, to je ono što mene brine u suštini, ali sa druge strane, ako ikakav benefit postoji od toga, to je da mi imamo inspiraciju. Da, možda narodu nije baš najbolje što su ovi ljudi u skupštini i na vlasti, ali neka bude utoha, nama je okej. Okay. Da, imamo posla. Imamo materijala za podcast i za emisiju. Pa negde od prilike, pre godinu dana, Nenad i ja se kao zvanično poznajemo, mada se znali smo se i pre, ali kao sad je bilo. I sad, otprilike u to vreme je bilo jako popularno, te starlete su ispale. Mm-hmm. Nevena se pojavila, ako se sećate, mm-hmm, nešto. A onda se pojavila Staša, ali prvi put se pojavljuje. To je, pošto je... Ali nisu, mazi, sad, ne možeš kažeti da su one full starlete. One imaju taj vibe na prvi pogled, tu estetiku, ali one, kako pogledaš, kao one su žene, to emancipovane, rade, da, mlade, zarađuju. Mlade, naš, na DSNS-a, da. Tako su sa dve škole mišljenja. Ja te sad tebe branim da te sutra ne bi Informer napao da si rekao su starlete. Ja sam tvoj advokat sad, da te ne bi cancelovali u drugom podcastu. Slušaj, samo da kažem, Nenad i ja, šta smo mi jednom prilikom i to u kafiću radimo Beograda. Šta mi u kafiću pričamo i radimo, to je drugo. To je drugo, da. Kad Nenad rekao kao samo očekujemo kada ćeš da budeš na naslovnoj strani Informer. Da, zato sad pošto imamo čak tri kamere, ja pokušavam da ti na vreme kažem da one ne može kada su baš full starlete, ali neguju negde tu estetiku. Ali negde, šta se dešavalo, Nevena je krenula i ja sam mislio da je Nevena u tom trenutku baš bila zanimljiva. Kao, ono sa Ćutom je bilo, ali su mi neki moje kolege sa RTS-a, baš i Nena tad bio tu i Dobrica, i oni mi tad kažu kao, pa ne, ali kao ono jako dosadno, pošto mi pričaju kad je došla gost, kao nije to ništa, kao tako. Ma robot je, ona je naučila da, tekst. Da, ne, ona ima taj naučeni tekst i to je nabiflano i mene, samo izgovara. Kod nje je smešno što tako udahne vazduh i priča bez pauze, samo da onako ravno onako izdeklamo je ceo tekst koji je onako lepo na nabuba, ali da, deluje da nemaš sad neku sad širinu, ti s njom ne znam šta pričaš, da se nešto zezaš, da komentarišeš, nekako, ne deluje. Jeste, da, ako se sećate onog gostovanja, mislim da kao dosadno, to je to. Da, to baš gostovanje sa Ćutom, ako nije bilo još neko, ali mislim da je to gostovanje bilo, kad je ona toliko ono brzo pričala i kao htela je to da izbaci sebe, taj svoj naučeni tekst koji ima, ono da je Ćuta samo imao neku onako polu foru, nešto je dobacio, što je nju potpuno izbacilo iz koloseka, toliko da se ona čak i nasmejala, počela je da se smeje kao zato što se zbunila prvo, a verovatno je i to bilo ono, ta Ćutina fora bila onako polusimpatična i ti vidiš da je ona kao, znaš, ono, student na fakultetu kad nabiflaš nešto, neko gradivo i odeš na ispit i profesor je, ono, ti razjebe koncepciju, jedno da tako kažem, izbaci. Jednim potpitanjem, ono, izbaci te potpuno iz koloseka i ti ne moš više da se vratiš. Ali to je kao, znaš, nisi učio sa razumevanjem, nego si nabubao gradivo i očekuješ da niko neće te prekinuti. Ali znaš što je fora, što mislim, ja se sećam i u vreme onih bivših, znači ti omladinci, ti mladi iz DS-a. Mladi lavovi. Mladi lavovi. I lavici. Sećaš ono što je pala, slađe. Ti si tada imao taj sindrom tih oportunista, mladi koji tako nauče neke fraze i tako jeste, pričaju. Vidiš da to nisu njihove reči. Vidiš da su neke fraze koje su oni nabifali. Ovo je sad samo sledeći nivo ludila da oni svi pričaju kao roboti. I da to, ove su barem nabubali neke rečenice, ali su delovali kao da bi to možda mogli oni da kažu. A sad ovdje se bukvalno izgovaraju neke rečenice koje ne može povežati tim likom uopšte. Da, dobro, Slađa nije uspela da nabuba, ona baš imala problem sa tim da nauči nešto. A sećaš kad je Kebara pričao i na kineskom obučiću. Jeste, da. Dobro, to je kultno to. Da, da, stvar je već, ono. Da, stvar je sad što, u tome što imaš ovih
tog podmlatka mnogo više nego tada što je bilo, jer su se ovi mnogo bolje organizovali oko toga. Oni su jel, napravili tu svoju akademiju mladih lidera i tu samo štancuju te likove. Ono, znaš, ima ih neograničeno i svi su isti, ono, samo iskaču. I sad ja ne znam samo šta je tačno njihova svrha. Jer niko od njih nije, znaš, kao napravio neko, znaš, ni Ana Đurić preziva beš ili kako već. Nije napravila karijeru u smislu da je sad postala savjetnica neka ili ministarka ili ne mogu da provalim da li oni pokušavaju da naprave stvarno nešto njih ili ih samo bace tu da daju te neke nebulozne izjave i da privlače pažnju, eto, ono, neki period. I kad odsluže toj svrsi, nestanu sa scene. To su ti radilice na terenu. Pa da, izgleda da je to. Izgleda da nema nekih velikih planova za njih. Ali... Ja se nadam da nema velikih planova. Kemara na čelu EPS-a. Da, ko čekajte, meni je ovo više nego velik plan da ste nekaj njih poslanih, kao ne mori više. Ono. Da, nemoj samo da ih šaljete ono, u neku firmu. Ali moj lični favorit je Staša. Sjeti se kako se ona pojavlja. U to vreme se ona pojavlja totalno underground na ulici napada ljudi. Mm-hmm. To je baš bilo ono kao heavy metal. Napada sama protest opozicije. Ona je tako krenula. Ali kako se preslije, to ti oni reprski, oni reprezent kao ja sam Staša, ja sam iz Akademije mladih lidera. Da, tu sam došao. Odmah je rekla ko je šta, ne samo ime i prezime, nego odakle dolazi. Pa našta meni ona... ona je bila najavila će održati prvi govor u Skupštini. Taj govor nije bio toliko epohalan, ali ona je na Twitteru meni jako zanimljiva, zato što ona svaki dan nešto tweetuje i mi smo čak i u podcastu često komentarisali njene tweetove. Baš se trudi da sve prokomentariše i to je dosta zanimljivo. I jako je zanimljivo kako je tako uleći u neke prozivke, u neke najstrašnije uvrede opozicije, retvituje i komentariše. Čak i piše neke nerazumljive stvari. Jeste, često baš kao da nije pročitao ono što je pre nego što lupila enter. Ali to često razbije tako što stavlja svoje fotografije dok se krsti u crkvi sa svećom, u Jasenovcu, kod ikonostasa. Znači, baš ima dobar miks, ono, 3 tvita pljuvanja opozicije, 2 tvita hvaljanja Vučića, crkva. I onda tako imate neke intervale. Jeste, da. Tako mislim... Jovana Jeremić je to bilo. Pa jeste, kao, fuck, danas je četvrtak, moram u crkvu da se slikam, ono, treba za moj Twitter. Tako mi deluje. Možda je stvarno devojka ona... vernika, ali baš mi je smešno ako se ti krstiš, da se slikaš dok se krstiš i ne, imaš fotografa. Uspela. Kao, slike me dok se krstim kod ikonostasa. Kao, pa okay. Da, znaš, kao, jedan dan objavljuješ takvu sliku kao krstiš se i velika si vernica, drugi dan svoje sugrađane nazivaš izdajnicima, stranim plaćenicima i kao stavljaš im metu na čelo, znaš, malo je onako, ne ide mi jedno s drugim, kao valjda treba da voliš bližnjeg svog. Ali to je malo problem sa tim svim ovaj mladim lavovima stranačkim lavicama što u lavicama u ovom slučaju što ovaj nekako znaš kad izađeš kao i držiš govor tu stvarno moraš da budeš vešti. Videli smo na ovaj primjeru ove mlade Vlk da to baš može da ispadne loše ako ne znaš šta radiš, pa pročitaš par puta taj tekst da te rečenice savladaš. Ali ovaj, ali ona prosto nije vična tome i tu baš ima dosta prostora da se oklizneš ako držiš javno govor. Ali kad pišeš tweet ili kad pišeš objavu na Instagramu ono, ili gde god na društvenim mrežama, ti stvarno imaš ono dosta vremena da budeš pametan, da to lepo osmisliš, da lepo formulišeš, da bude jasno šta hoćeš da kažeš i ono na kraju krajeva daj nekom drugom da pročita, pa neka ti kaže, znaš kao, nemoj ovo da gažeš. To, molite, ne da pročitaj moj tweet, ili okej okay, da dobijem, okay, dobijem jednu i po rečenicu. Da, ali ako nisam siguran, znaš, da li je okej, okay, svakako ću da pitam, znaš. I oni tu failuju, znaš, oni objave potpunu nebulozu čak i ono na Twitteru gde kao imaš sve te mogućnosti da napišeš ono. Viš, kao možda nas sad za podcast angažuju da budemo savjetnici za Twitter. Da, ono kao lektori, predavači na Akademiji mladih lidera. Urednik tweetova Staša. Pakao. Mogao bi sebe da zamislim. Ali. Pazi, za 100 evra mesečno evo radim to. To bi bio krvav lebac. Pa jeste. Ali, ne znam da ali bi to, to bi bio heavy metal. To bi bio, to baš heavy. Death metal. To je bio izazov veliki, definitivno. Da, daj brate u rudnik da idem da kopam, ono ne mogu. Prisao si ti komentare po Blicu, tako jesam. Pa da, i to je... Nedovoljno se priča o tome. Nedovoljno se priča o tome. O tim patnjama. To, da. Meni je super kad ono... Tako mi se dešavalo da upoznam neke ljude i kažu mi, ili kad sam radio Blicu, ili neposredno nakon toga, i kad mi kaže neko,
a ti si blicu, meni nikad nijedan komentar niste objavili. Odmah znam da ta osoba nije normalna, jer kao, ti stvarno treba jako... Čekaj, toga je bilo. Da, kao meni nikad ništa niste objavili, odmah dva koraka unazad, jer nekako... Baš ono nije teško da napišeš komentar koji će se pojaviti na Blicu. Ja pričam o 2010. ne znam sad kako je. I onda ako nekome nisi, ajde nekada neki komentar. Bile su recimo neke reči koje ljudi nisu recimo kapirali da ne smije se napišu. Recimo reč peder i reč šiptar, čak i u pozitivnom kontekstu se automatski brisalo. Znači čak i ako te hoće kažeš nešto lepo ge pa radi, ono, to se brisalo. I onda imaš taj moment, ali imaš one drugi. Mislim, baš je to bilo ludilo, da, tako da... To je ovako baš bio onako fizički težak posao. Mislim, to mi nije bio primaran posao, ali se dešavalo par puta da uletim po sat, dva i bukvalno sam onako fizički bio umoran. Uveneš, da. Uveneš, baš ono. Pa da, pogotovo što tamo pretpostavljam da je bilo milion komentara. A to je Sizifov posao, ti kao refrešaš stranu i vidiš tipa 200 komentara, ti ideš jedan po jedan, odobri, izbriši, dobro, izbriši i dođeš do posljednje kao, kao uspio sam, refreš novih 200 i novih. I to je u nedogled. A to je bilo 2010. kad je internet bio mnogo manje korišćen nego danas. Ja stvarno ne znam šta se sad dešava. Dobro, sad verovatno na tim portalima imam naprosto manje komentara, jer pa, tipa moguće. Društvene mreže su pobedile. Pa tako, moguće, da. A vjerojatno i oni imaju CMS-u već da prepoznaju. I tad su neke reči prepoznavale, da, pa automatski možda... se zacrveni, ali onda ovi pišu sa tačkicama, pa onda... Da, izbjegavaju ono. Borba, mere, ljudi... Da, znači znali su da... Da. Q.ac, pa znaš, pa sad to se ne vidjeti, onda vidim, a mislim, baš. Ljudi su stok. Baš je jednako ozbiljna bila borba. Da se vratimo na ovaj ozbiljniji deo, što se kaže, znači imamo pojavu, otprilike to se pre godinu dana dolazi do erupcije. One su jako zanimljive, ajde kažemo devojke, žene, kako god sad u ovom slučaju, sad se to već nastavlja, u tom trenutku se pojavlja Nevena, dobro, okej, na kraju se postalo da je ona dosadna i ona polako nestaje, ali ona je pokupila pozicije tada u SNS, ako se sećamo, to nije bilo naivno. Ili su neke priče, nema di, ali to je kao nebitno. To čak nije ni za podcast. To je bilo ono. Dobro. I sad je bilo kao tu, onda se Staša pojavila, ona je krenula totalno underground i evo sad je isplivala u Skupštinu. A to je ta novosadska struja, mislim da je to ona, je ona da, da nju i Vučević gura i onda je bila priča će Vučević biti možda i premijer i mislim da je ona, da je to ta neka novosadska struja SNS-a. To je ovako moje tumačenje, nije sad imam nekog insajdera. I pojavila se ona devojka iz SPS-a. Ona je čak jako bila, ne na Twitteru, nego je bila na Instagramu. To pričamo, Ani Grozdanović. Ana Grozdanović, nisam znao. Ona je pobedila, tad se pojavili beše hrišćanske cevi. Tako kako je, da. Ali to je mnogo, mi smo... To je jedan najjačih govora u životu. Ali ja vidim. Stvarno moram kažem da smo prilike mi zaslužni za to što sada pričamo Ani Grozdanović, jer je ona zaista ono bila poznata na nivou Niša i Niškog SPS-a. Jeste. I nama je neki Niša. Poznanik iz Niša, kog smo upoznali na nekoj tribini koju smo imali u Nišu pre 7 godina, poslao nam je taj video koji je u tom momentu bio star tipa 2 meseca. I mi smo imali dilemu... Imao nešto malo pregleda. Da, imao tipa 100 pregleda. To je bilo potpuno nezapaženo prošlo. I on nam pošli koje ste videli ovo. I mi smo imali tu dilemu. Ja priznam da sam čak ja u prvi mah bio protiv toga da to puštam, jer kao nije više aktualno. Mi se trudimo da budu vesti od posljednjih 7-8 dana. Kao bilo pre 2 meseca. Ja malo pogledom rekao, ljudi, ja sam baš bio protiv toga, priznajem, i Bogu hvala da me nisu poslušali. Tek je posle kolega Grafe najviše lobirao, on je onako baš studiozno sve preslušao, jer kad je rekao treći put, ljudi, ali vidite šta ona priča. Ovo morate da čujete, da. On smo se onako malo više uključili. Ja ne, ali jeste, ono je stvarno. Ne, čisto je blago i onda smo mi ono napravili izuzetak, kao i to je, mislim, bio prvi put da objavljamo video star 2 meseca, ali kao toliko je bio nenormalan da je bilo greota da ga ono ne pustimo. I od tada negde su krenuli da ljudi nju ono prepoznaju, da znaju ko je, i onda je ona bila i kod Marića. To je, da, mislim, pa počelo je da se priča o tom videu, baš onako i drugi mediji su počeli da prenose sve o tome, tako da je bilo onako prilično interesantno. Ali mi često kao baš dosta analiziramo neke izjave to kad čujemo. I pokušamo, kad je besmislena izjava, mi pokušavamo da shvatimo kako je došlo do te izjave, šta je zapravo on neko hteo da kaže. Tok svesti kako je išao. Onda, vrate, ne znam da... Da, i pokušamo da protumačimo motiv zbog kojeg je neko nešto rekao ili, znaš, šta ga je dovelo do te izjave. Izvinja se, šta je, to je erupcija bila hrišćanske katodne cevi. Meni je pre neki dan bukvalno iskočio ono related video, iskočio mi baš taj video iz naše emisije. Ja sam pogledao nakon godinu dana i ja sam
pola toga zaboravio. I to je ono preporuka ono gledaocima ovog podcasta, ono nek kliknu, nek to nađu, jer stvarno... Da, najozbiljnija preporuka, ono je stvarno... Da, nije ona gostovala u studiju, pa je neko pita, pa je ona odlutala. Tako je partijski ona, sastanak, ona i to je iner partijski sastanak. Ona čita s papira, znači ona čita od Napisala Aduš. Taj govor, da, i mi nismo kod tog, to se teo kažem, mi tu kod tog njenog nastupa nismo uspjeli da dođemo ni do kakve kao osnove, kako je došla do toga da izgovori takve stvari. Da, kako napišao. Gradi misao, kako istovremeno priča o socijalizmu, komunizmu, religiji, da. Bogu kako i tehnologiji. Kako ti dođeš do toga? Ali je to baš onako... Kako... Oružje, da, sad se polako ja sećam, to je oružje, čini mi se se spominje... Bore se oružjem neprijatelja. Biće sutra neka bljesak, biće apokalipsa, a katodne cevi prave samo hrišćani, a baš hrišćani su to radi u Nišu, ej Niš, a socijalisti, mislim, baš kao da fali neki... Kao da fali veliki deo. Ali ona iz Cuga kaže rečenicu, a kao da fali ono par pasusa između, ono, baš ono... Super je priča, izvinjam se, što, ali kao sve dok to priča, ona inače pomalo... Nekako me podsjetila one partizanke, jel tako se pojavljuje, ono, ima tako neki sako. Tako se i oblači na Instagramu. Jeste, često, da. A iza onako Dačićeva slika. Ma nisu bile toliko seksi partizanke. Ambijent je fantastičan bio, ja, to je stvarno nerealna emisija, ono, totalno. Ali luđe je još što u publici ima štotinak ljudi koji njoj tapšuje, sad ne znam, moguće... Ne, niko se ne smeje, brate, niko nema reakcija. Da, kao devojka si realna, kao, ajde, molim te, ono, pomeri. I to sve mlađe publika, koliko se seća. Kao to je neki omladinski odbor. To je kao neka komedija, kao neka distopija, neki kao... Jeste, neka baš komedija, da, neki idiokrasi, znači, bukvalno komedija pa budućnosti. Pa i njen ulazak, ono, kad ulazi... Nešto maši, nešto, to je da, neki ono, pokret. Pojavljuje se na vratima i drži ovako one kao tu fascikle, ona i sako ovako prebačen preko, ovaj, nije ga obukla. Da, ali Jovanka Brozi to. I drži, i ulazi, i ovi joj aplaudiraju, i on ovako diže ruku i kao van zemaljac, otprilike, samo nemaše ono, znaš, kao ovako, nije ta, nego nije. Ovako, znaš. I ti gledaš i to je bukvalno kao neka distopija, ali onako loša. Ali koliko je malo falilo da niko to ne pogleda, ja sam stvarno zahvalan ono ne, i tom drugaru koji me poslao video i kolegama na prvom mjestu Grafi koji je baš iskreno lobirao da ono to ubacimo u emisiju, stvarno grata bi bila. Ne, ali to je, mislim, ja prvi put kad sam čuo, isto sam bio u fazonu, ja ne razumem šta ona priča uopšte, ne znam da li mi je smešno, ono, znaš, da li mi je zabavno, jer kao ne kapiram uopšte šta ona izgovara. Ne, jako bilo teško povezati, ali ona je uspjela sve to da poveže. Ona na kraju je završila govor tako što je najavila apokalipsu. Najavila je veliki bljesak koji će desiti na nebu. I ljudi tapšu na to. Da, da, kao, čekajte, o čemu mi priču? I sad pričaš kao... Da se toga više ne znamo. Balkan info satanizam. Bre, ovo je satanizam. Znači, možda su ih tapšali zato što su se uplašili. Znaš, dođe neko ispričati te stvari u fazonu si, brate, ono, bolje ja da tapšem i dodem odavde, ono, ko zna šta je u stanju da uradim. Jel, ljudi, vi se sjećate toga. Tu se niko nije smeo. Ništa. Znači, dalje nema reakcija, kao, najozbiljnije. Kao. Ali dobro, sad je ono prilično uznapredovala tako da ima konkretne ideje to da zabrani, da ide u zatvor svako ko kaže nešto loše. I da ona lično svako i samokrani majice. Mislim, znao da je to ona. To je ona, a par dana kasnije imala još luđu, mislim, nije luđa ideja, ali je isto ideja da njoj su lično, ona je valjda samohrana majka i samohrane majke su carice i legendi, kao okej, za sada te prati, ima smisla, ali... O njoj su mnoge samohrane majke, baš njoj lično, znači ne stranci, nego baš njoj lično su mnoge samohrane majke pomagale tokom kampanje i ona je sve njih zaposlila, okej, ali ovo je sad najluđe deo što će ona lično svima njima davati mesečno po 50.000 dinara. Sam i to komentarišu u podcastu kako, na kojoj for, dakle ti pare, je ovo sme, jel se to plaća porez. Šta su radili u kampanji za tebe? Na kojoj ste funkciji, da. Znači kako smeš to javno da pričaš, znači bukvalno... A to prošlo je potpuno nezapaženo. Kao... Da, jer kao, realno već i to sa zapošljavanjem je dosta sporno, jer kao, ako ti javno priznaš da si, ono, kao nekog angažovao u kampanji i samo posle toga... Samo jer te, da si ga zaposli, samo da... I posle toga mu obezbedio posao, kako je ona rekla, to je već, ono, kršenje zakona. Mislim, znaš, problematično je baš dosta. Ali, ovaj, ali to je već, em što, ajde što ona nije svesna da to ne sme da kaže tako javno, ali problem je što niko nije ni reagovao na to. Ništa se nije desilo, tako da, ovaj, ali eto, makar je zabavno. A dobro, eto, polako žene kod nas su nekako, ali sigurno polako od ove, nije folk, nego volk. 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 Nema samoglasnik, volk. Da, volk. Bukvalno volk. Klično nemački, ali ne veze. Moguće, nisam čuo da prezime. Polako se
probacuju na ovaj ili onaj način, ali žene se polako, devojke, žene, kako god se polako, kod nas probacuju kroz politiku. Pa ja, ali baš je strašno koje su od njih tri predstavnice kao prosječnih žena. Najbolje, da. Mislim, ja sam žena, baš bih se ono smorio da me njih tri predstavljaju. Ma dobro, imaš još to žena, aj to je bila Zorana, Ana Brnabić, znači imaš to ima i još žena. Dobro, super su ove iz Radikala, njih dve, tri stvarno, dve ove, što su bacale klete, to je stvarno isto bilo super u svoje vreme. Jeste, jeste. Ono, one su našle svoju nišu. Na kraju je Maja Gojković, znači najnormalnija žena u politici onda. Da, sad opet imaš, ja se svaki put i sad štrecnem kad ponovo čujem Natašu Jovanović, jer kao potpuno sam je zaboravio, kao ono, pukli Radikali, ona se bila nešto povukla i to kao nemaju u političkom životu. I sad kao slušamo ono neke snimke iz Skupštine kad radimo emisiju i kao sam, već dovoljno mi ono kao čujem njen glas i u fazonu sam ovo kao ono loša noćna mora, ono, znaš, kao otkud sad ona ponovo, a ona kao sad ponovo se na sve ovi sve cool, ono, kao, znaš, napada opoziciju i sve standardno, tako da ovaj, ne znam. Meni je, za neko ko se bavim ovim poslom, zabavnije kad se pojaviti neki muškarci, jer nekako neminovno je kad imaš te žene, pogotovo mlade žene, neminovno će i pod društvenim mrežama biti mnogo seksističkih komentara, da će biti problem, odmah, da. I to je, jako je to tanka linija, ono, kad neko komentariš, jer vidiš sad posle onog navodnog, ono, porno snimka Staša, ono šta god da napiše, ti na Twitteru vidiš 20 istih komentara. Čekaj, i onda, je li to bilo istinito? Ja nemam pojma da je to bilo istinito. Znam da ste pričali ovo. Ona je to demontovala, ja ne mogu kažem ni da je tačno i da nije tačno, ne znam, ne stvarno znamo, ne znam. Ali bilo je samo sebi probacilo. Bilo je samo bizarno što je ona, to je zapravo bio potpuno ono news, što je ona, ona je pročitala zvanično saopštenje domaćeg porno sajta koji se zove Balauek Link. I onda kao imaš neku poslanicu koja uradi screenshot domaćeg obskurnog porno sajta. Kao, aha, evo, oni kažu da ovo nisam ja, oni, nego je to, da, ne znam, Jeca iz Zemuna. Demontovali su, da. Kao, čekaj, ono, mislim, to je na toliko nivoa bilo bizarno. Ali hoću da kažem da je negde zabavnije imati nekog Keberu, Languru iz takve neke likove, jer ove komentari, mislim, mi se kontrolišemo, ali već vidim ljudi koji nas prate, a pogotovo po Twitteru, da to prelika jasnije sklizne u neki seksizam. Da, što nije baš najbolja opcija, mislim, jer postoji mnogo drugih stvari koje su sporne kod nje, uopšte fizički izgled nije, ne treba da bude tema i kao pol pogotovo, znaš, kao, mislim, ima gomila stvari u svakom njenom tweetu koje su dosta problematične i kao to je ono čime treba da se bavimo. Ne, ali iskreno volio bi da ovaj ugostim, recimo, Nevenu, mislim da bi to bilo dosadno, ali Staša već ima neki, ili ova iz SPS-a već, kako se zove, Grozdanović. Ana Grozdanović. To je isto. To pa, ja nemam ništa protiv, ja čak i volio bih da je ugostiš, jer to je verovatno materijal za nas. Ja mislim, da, odmah u njuz. Pa da, mislim kreće. Ovako, drugarski Staša bi ti to možda bila najzanimljivija, čini mi se, da su ove dve neko kao dva robota. Ova bi, Nevena bi samo pričala, ne bi uhvatila vazduh. Nevena, mislim da bi to bilo. A Ana bi mnogo bila apstraktna, mislim da bi to baš bilo teško za praćenje. Mislim da bi si ti malo pogubio, da, mislim, jedino da malo ti vraćaš na temu, okej, sad pusti apokalipsu, nego aj sad reci mi ove penzije. Ali, ajde, držim ti palčeve, što da ne. Da vidimo što će da ispadne iz toga. Da, izvinjam se, da, mislim isto da bi Staša možda bilo. Ali bi voleo da imaš te neke metal dukseve i dođe onako sve doterano, onako skroz u fullu, isfenirani ti onako to neko heavy metal dukse. To bi se bio dobar oko kontraste. Da, samo oni bilo tako. Ili da zamoliš neko od njih da obuče neku metalsku majicu. To bi bilo isto. To bi bilo isto super, da. Tako da, ja si ti nabacao par predloga, pa sad ti vidi. Ok, ideje za budućnost, ove, što da ne, tako da. Sljedeći epizod, ono, Ana Grozdanović. Pa to, da, ne, možda ne sljedeća, ali u svakom slučaju, evo, zvaničan poziv imaju da se jave, da ih ugostimo, što da ne, politički ozbiljno. Što da ne, što da ne. Znači, ti hoćeš da ugostiš ljudi sa ove i sa one strane, to je dobro. Tako to je, da. Tako je, no, želimo da čujemo s vami. Možda tvoj podcast pomiri dve Srbije. Ok, mislim, previše ambiciozno, ali pa ideja je, kao ideja pa stoji. Pa pazi, ti si imao ideju da dovedeš narodnu poslanicu u svoj treći podcast, recimo, tako da i to je ambiciozno. Tako da, da, treba maštati o velikim stvarima. Tako je. Dobro, s obzirom, koja sve dolazi na ovaj Radio Beograd kod mene u emisiju, to je dosleda nastava. Onda laganica. Onda znaš o čemu pričaš. Naši popularni, najpopularniji masoni dalje. No, logičan nastavak. Da, šta je za njih Ana Grozdanović? E, ali još jedna zanimljivost koja je bila, ovaj, evo za kraj otprilike, da ovaj, spomenemo. Mislim, nije ovo zanimljivo, ja sam jednako sa Nenadom to, ovaj, koje vam je bilo, ne najbizarnije, ovaj, sad ovaj, nego
neko, da vam jako teško bilo nešto da gledate od naših političara. Svejedno sam i napoj pričao, ja sam spomenuo Vulina kada je držao ovaj, onu nešto ko govor, pres konferenciju pred onim nesretnim vojnicima. I tako da je pričao kako nije bio u vojsci, ali bi volao da ide u vojsku i tako dalje. One ljude postroje, stvarno je teško. Pa da, imaš te momente kada on drži taj govor i onda ide padaju na nesvest. On je, ima nastrešnice, to je tipa juli ili avgust, a oni u full uniformi moraju da stoje na suncu 2 sata. Jeste, stoje već nekoliko, je baš, neko vreme pre. Mislim, bilo za RTS, tako nešto. Da, ne znam, pa mislim, mnogo toga je teško, mislim, znaš, nama je recimo kada Vučić negde goste, to startuje negde zabavno, znaš da će biti materijala, ali recimo kad uleti onaj deo emisije kada on priča pola sata kako hoće da gubiju, kako prete njegove porodici, mislim, imaš te neke takve situacije. I ovo sad kad je pričao o ratu i slično, mislim, bude to sve mučno jer tu nema mnogo materijala, onako on uđe u taj lik potpunosti. Pa mislim, generalno je njega jako teško slušati, ovaj, mi smo se ono ranije par puta zeznuli pa smo ga slušali onako. Svi smo ga slušali ono u cugu celu emisiju, recimo neki 2 sata. I to je, ja ne znam, mislim, ono, voditelji tih emisija verovatno su već navikli, pa su ono kao pola emisije na nekom autopilotu verovatno, jer ne možeš to da slušaš ono u kontinuitetu toliko dugo, a da pratiš ono baš i naporno. I ovaj, i onda smo kao da bismo jel sačuvali svoje mentalno zdravlje, počeli smo prvo da ono kao delimo tipa 15-20 minuta, svako uzme, presluša svoj deo, izdvoji šta je zanimljivo i znaš, tako je mnogo lakše i brže se uradi i lakše se podnese. Ovaj, sad imamo ono, ovaj, koleginicu koja kao se bavi tim stvarima, ono kao gleda sve te emisije za nas, kao njoj ono kao beneficirani. Čekaj, to je li saveta? Nije, nije. A pazi, ono, pazi, vi ste unajmili čoveka da gleda. Da, pa moraš, jer znaš, kao kad imaš ono Vučića, ono 2 gostovanja, kad imaš skupština kad uleti, to je isto potpuno uludilo, prosto ono kao ovaj, ne možemo da ni da stignemo, a i nas mnogo iscrpi kad gledamo te stvari i onda tako iscrpljen ti treba da tek pišeš prilog. Tako da ovaj, to nam baš dosta olakšava posao, ovaj, mislim, tim ljudima koji se baje takvim stvarima, stvarno beneficirani radni staž treba ono da se da. Ali ovaj, generalno je to ono kao deluje sa strane kao da je to neki lagan posao i da se mi tu zezamo non stop i to kao ima i toga naravno. Ali ume da bude zamorno, znaš, naročito kad se uđu neke teške teme kao što su, ne znam, Kosovo, atentati i ostalo, kao, pa sad, znaš, pa jasno, znaš, kad krenu po 70. put da pričaju s o atentatu, ti, ono, si ufazo, ok, dokle više, a sa druge strane imamo, jel, jedno iskustvo skorašnje da je ubijen premijer i opet ne može ni da totalno odbaciš takve stvari, ono, ovaj, kao jel, nemoguće, a oni to zloupotrebljavaju, tako da to su neke stvari koje onako ne volimo pretjerano da gledamo i se bavimo njima, mislim, pomenemo ih ono povremeno, ali ovaj, generalno to su nam ono te najmučnije ono, stvari sa kojima se suočavamo. A kako se zvao onaj lik? On je meni bio jedno vreme omiljen. Mislim da je iz DSS-a za gospodara prstena kad je počeo u sred skupštine. Znači, da. On iz DSS-a kasnije u SNS-u. Bakarec. On je pobedio, znači. Imali ste vi kao komentare na njega, to je bilo, ali nekad on... je teško, nekad da, nekad je sam ono govor, nekad je više poenta kad u recimo emisiji da se Kesić nadoveže na taj već smeh publike, samo da se nadoveže nekim komentarom. Da, nekad nemaš ništa, ne možeš biti smešni, da. To je dovoljno ludo da je sam snimak je ono presmešan. Tako da ovaj, sa njim je to često slučaj, mada mislim da je on tu već malo i ukačio da mu to donosi neku popularnost, pa sad već namerno radi takve stvari. Znaš šta, meni je fora, zato meni to vam ono zanimljivije lik, jer to vam ono mi ne deluje da je zao. On deluje spontan i deluje smešanje, ali ne deluje da je suštinski loš. Bakarec, Jovanov, ta neka ekipa deluju da su baš loši. Ono, baš mi deluju da su loši, gadni likovi. I onda mi negdje, ako oni kažu nešto što je i smešno u startu, imaš neku gorčinu. A zato je recimo meni Toma Mona ili taj Kebara su mi smešni, jer kao deluju onako prilično bezopasno, a dosta inspirativno, samo što je poražavajuće što su oni nekim funkcijama, ali zato ih neko drugačije posmatra. Da jeste, da, mislim, dosta je drugačije, jer kao Jovanova vidiš u tim nekim ulogama gde vređa baš ono opoziciju
brutalno i baš vidiš da je onako ogavanje nekako. Ne znam, i nije intelektualno limitiran, vidiš da je vrlo namazan. Da, da, namazan je, onako... da, i vidiš, ne znam, ono da, on je, mislim, ako se sećaš, imao i onu, to me prvi put i postao poznat dok je bio u DSS-u, kao imao je neku inicijativu da se oforme neke jezičke patrole po Vojvodini, pa da se kao ide i da se proverava da li Mađari po Vojvodini znaju da pričaju srpski ili ne, znaš, kao to je ono, ima jezive ideje iza sebe. I onda ne možeš da ga posmatraš, čak i kad kaže nešto smešno, ne možeš da ga posmatraš na isti način kao Tomu Monu, jer Toma Mona kao... On živi najbolji život, da, on je iskreno živi svoj najbolji život. Da, on je samo tako nekako, više mi je komično, znaš, mislim, pogledaš njegov snimak u jednom momentu, ono, priča, ne znam, pada sneg i sve je ono kao zavejano i on priča kako su putevi očišćeni, kako je sve super. U sljedećem kadru Toma Mona gura svoj auto koji se zaglavi u snegu, znaš. To su stvari koje ti ne možeš da ono... Da, to je bilo prošle zime, da. Da, ne možeš da izmisliš tako nešto. Što je nekako tipa lakirane cipele, pa jeste, ne možeš da guraš lajfoj i ono. Jeste, ono, posti, da. Imali ono kao, najbolj, izvinite, ono za Star Wars ste ubacili one što se probijaju kroz sneg, što idu, što jure u Skywalker. Jeste, to je bilo. Što smo radili, ali, da, ali... On ima te neke momente gde kao, znaš, baš ono... Prosto vidiš da on ne želi da bude kao, nije mu namera da bude komičan i smešan, ali tako ispadne ono, znaš, i kad pokušava, ne znam, da drži neku, ono, banku, to jest ovaj govor o ovim putarima, pa se iznervira, a to kao, on se tako iznervira da ti umreš od smeha, ono, znaš. Pa to ja delim to na ljude, znaš. Da se sad ovde on pojavi, ja mislim da nam ne bi bilo odvratno, ono, da bismo se čak i osmehnuli. A sad se pojavi ovde Milenko Jovanov, Bakarec, neki od takvih ljudi, da, baš bi bilo mogo. Idem ja odavde. Bakarec bi mogao da krenemo da pričamo o Gospodaru Krstena. Pa, to bi da, kao već bilo. Ali mnogo već toga znamo o njemu da me ne bi zanimalo što on ima da kaže Gospodaru Prstenova. Mislim da je to negde moj lični problem. Ono. Prvo, vola se one njegove slike sa mačevima. Svi smo voljeli. To je cool. To je, to je baš, iš za ono vreme on baš bilo. On baš ima istetovirano. On ima neke, zvezde ovdje, to je neka priča, ima zvezde od glave do ruku, jer to su neke, on piše pesme i te zvezde do njegovih ruku, a tim rukama dira žene, milo je žene, a to je srce, mozak. Mislim, ima neko objašnjenje koje je onako dosta ovako bakarecovsko. Ali ima onaj verzus što je iz Gospodara Prstena, čini mi se, napisano na onom vilenjačkom. Ima on dosta tetovaža, da. Eldarskom. Ne znam baš koje sve tetovaže ima, ali evo, znam da nas je bio, nas kao javnost obaveštavao nekim. Pa to je zanimljivo. E, ali otprilike, baš kad smo spomenuli, to on ne jeste hit, ali još kad se upari sa Drobnjakom, mislim da je to. Pa da, ne znam. Mislim... Pojavljivali su se njih dvojica. Jesu. Jesu, njih dvojica, to je zanimljivo, ali zanimljivije čak kad se predsjednik upari sa Drobnjakom, jer on uvijek ima taj dobro, moment, ne, njega to... maltretira pred svima. Tako da, svako tu ima neki svoj karakter. Jeste, i onda je Toma Mona probao nešto da viče na Drobnjaka, to je baš bilo onako smešno. Bilo je, da, ali to je super. Je to ono kad je psovo, pa imate malo piskav glas koji mu malo pukne, tako da i Drobnjak je više nekako, mislim da je on negde se pomirio s tim da će da ga maltretira predsjednik, ali da je i on u fazonu, ajde klinac, ono, pali odavde. Tako da vidjet ćemo šta će se dalje tu dešavati. Ono, ja sam se jako obradovao kada sam vidio da je Toma Mona poslan, ovaj ministar i u ovom narodnom sazivu. Ja sam se uplašio da ćemo ga izgubiti. A nama koji se bavimo ovim poslom treba što više takvih ljudi. Tako da željno iščekujem neke narodne njegove avanture. Da, vidjet ćemo šta će. Mislim, on je sad već u prvom pojavljivanju u parlamentu kad je bila neka sednica, pa su i ministri tu bili. Već je imao ono jedan solidan biser gde onako teatralno pokazao rukom, pogledajte s ove moje strane, desne ili leve, koje god. Tu sede profesori, akademici, ne znam, ovi lekari, oni, naučnici. Lekari, naučnici, bla bla bla, kao mislio je na SNS poslaničku grupu. A onda imaš u sljedećih 5 minuta Jovanova koji proziva opozicionare tako što ih tretira kao pse. Jeste i ovi drugi, kako se bi beše zove, što simulira oralni seks dok i priča neka žena iz opozicije. I dok priča opozicije, on je nešto pokazivao neke lasivne stvari, tako da znaš, baš je ono kao odmah je dao penal. Možda to jesu njihovi najbolji ljudi. Ako je to najbolje što oni imaju, okej. Ko je ostao van utakmice. Da, to je isto zanimljivo. Koje ostale, neki su ispali, mislim da su ova omladina Kebara.
Pa da, ali niko tu nije ispao da je ispao. Svi oni su i dalje tu, i dalje se bore. Ti nemaš kao što si im u DS-u da se neko posvađa pa oformi svoju stranku, pa pljuje ove, ovde ti nemaš... Oni nemaju gde. Ovde ti nikog nemaš to da je rekao ja napuštam SNS, razočaran sam, ja sam očekivao da će stranka mene ceniti. Tako da svi su tu negde. Da, nešto se još drži. Svako se možda vrati, da. Dobro, da, odlično. Ništa, momci, ostaje da vam se zahvalim za ovo gostovanje, da vas pozovem još nekom prilikom da navratite. Da... Ako dođe Ana Grozdanović, možemo dođemo onda i mi tamo da popričamo. To obavezno smo, morat ću nabaviti još veći broj mikrofona. Dorat ćemo mi naš neki mikrofon. Ma, mikrofoni nisu problemo. Da obradimo tada aktuelne teme. Ovako bilo ovo je uvodno, onako izlaganje, malo duže od nekih dva poluvremena, ali... Svakako nastavimo da pratimo vaš podcast news. Znači samo da kažemo, sad imamo news podcast i popcast. Znači, da, imamo popcast. News podcast koji ide svake srede u podne, a news popcast, to je znači podcast gde ne pričamo o politici, već o pop kulturi, to ide jednom mesečno. Za sada, posljednjeg ponedeljka u mesecu. Možda ćemo od proleća krenuti dva put mesečno, lajde o tom potom. Znači, da, da vidimo malo kako ide da se zavrti, pa ovaj... Vidimo da ljudima ono, fali još takvog sadržaja, tako da možda na proleću budi češće. Eto, da završamo polako ovu emisiju sa srećom, šta god kad se bude emitovala, da pobedimo Švajcarsku. Nadam se da ćemo ili pobediti ili da smo već pobedili. da se tako oprostimo. Da, ne znam kada emituješ, ali u svakom slučaju mislimo pozitivno. Upravo to. Hvala vam zaista još jednom. Zahvaljujemo se i vama i do nekog narodnog gledanja i slušanja. Hvala vam još jednom i ostanite zdravi.